Ay, Dios mío. Amén, pecho. Dao. Canas. Se ve el taco. No está bien, pero gente, me voy a coger la piedra acá. Me voy a matar, da. Evo, kao što ti nadoš, ako imam bezu, srećna sam, mislim, nisam izmislila. Da. Ali, znaš, ono kao, nema ko je. Lepika. Tako je, no. Ala. Ali, nego vidjela da mi pojela govno, i onda što je kraj, se si ispivališ. Ali nema što. Ali nema što. Nema što da pojede, brate, govno, kada... Nema što da pojede... Nećem te mi. Nema što da pojede govno, kada je ovako i onako što kaže Ana. I da jesi, kada se popeje, i da nisi. A glupa je. A rekla si. Glupa je, pa je mislila da će to... Sebe, meni je pričala. Meni. I od te seks topi. Nema veze, mogu ti kažem što, jer mi tu ne krivim toliko koliko fiću. Da si odlučio da oprostiš, onda druže pomiri se sa tim da je tako. Ako si znao da ne možeš da pređeš preko toga i da će te to boleti, da će te to nervirati, da se bude da se umiriš. Gledaj, ja ne idem u krevet ako je mene razočarao neko. Da, to sam joj isto. Nemo da me zajebalo šta, kao lepo mi je. Šta ti lepo boliš? Ne razumem. Ti tu mačić. Ja kad sam saznala da je mene jedna osoba 4 godine bila koja imala dečka, bila sa mnom se, prevarila s devojkom, nisam ih videla, nisam uhvatila ništa, samo sam čula nagađanja i to i ja sam, ono, provališ, pa vidiš, posobno je, čao, zdravo. Mi sad pođemo, radimo istu klubu, mi se ne javimo jedno. Ne prijaš, mene biste gadili, se ja sam, molio bi se sve. Posle svega, gadilo. Po meni nije normalno da se pomerite. Naravno da nije. Znaš, ono da legnem sa njima, da mi zagrem, u tom smislu ljubavno, da mi zagrem. A smo kad smo se pozdravili za takmičenje, ali kao ljubavno, kao meni bi bilo... Ali totalna amnezija da mi se desi da bi... Evo pričaš Slobodan, on to pričaš i... On to pričaš o Slobodanu, ali sad si se dotakla Slobodana. I sad si se dotakla Slobodana. On to pričaš Slobodana, prestaj. I ne uvijek ti nađi da... A zato što ne... Moć kako voli, najviše da se jeti. Ostavi mi, moram pričati. Je, veliko zvonjen ovaj kitar. Nikogre, da te rogi. Produljio. Primer, to daj mi primer. Alo, matara. Uplijeti cima neke... Neke... Neče, nešto neče? Zavljuju noge. Ko to rekao? Neko tako ti. Si ti to... Sanja. A Sanja? Si